Pa ti si država trening gde singeri cijelu teretu. Pa kao. Kao. Idemo da vidimo to, spremam se vaš spot, delim poklone, privodim u kraju. Da, dobre. Spektakl. Idemo, Gorski teretana. Ćao, ja sam Dragoljiv Despic, a ovo je moj outfit za, pa za teretanu bar. Radimo danas guzu. Ajde, radimo guzu. Da radimo guzu. Radimo guzu. Ali se ne radi baje u papučama, ili radi bosa, ili ne. Ili nisi oprala noge? Ne perem noge nikad. Ne perem noge? Jesi ne perem cijelo? Moraš ovako da kako? Se naguziš malo, ajde, tako, ajmo. Jedan. Dva. A, čekaj, čekaj. Digitroni upuj. Čekaj. Čekaj, ba. Ne drži se za stomak, nego se naguzi. Dobro. Moraš okret ka kameri. Kad gledaš, pa te, ne, tako možemo, se... Dobro, ajmo, možemo sad sljedeću vežbu. Malo. Se već upalio. Jer mi je veća da... guzica. Yes. Ja. Gledaj kako ti je, kolika ti je pumpa. E. Čekaj da istvrče, da vidim samo dalje vlade. A da vidim ti. Ajde, kamera tamo. Neću ja. Kameru? Ja sam fina, po potrebi. Skupino. Potrebi. Ovako, skupi. Dobro. Sad guraš dupe u pozadji. Moraš unazad, ajde sad ovako. Ajde. Kako? Ovako, vidiš. I'm bringing sexy back. Yeah! The mother boys don't know how to act. Yeah! Jel osjećaš? Jel osjećaš, jel te radi? Osjeća, radi me na majmu na jako. Našto te radi? Razumeš? Pa eto, zato i onda baje ovo, i onda kad dođe na nastup, onda 300 baje ovo. 300. Ja, baš sam se ispumpao baje ovom bulju. Jel osjećaš kako ti je sada veća bulja? Da, osjećam se. A, jel osjećaš pritisak? Da, osjećam. Ajmo da tresemo. Ajde, diš. Ovo je baš ono pajdomanska muzika. Ovo nas baš... Ili ono malo me radi na neki XR-čić, razumeš baje. Kapiraš, baj. A ja ti na drugu, ja ću na drugu. Oh. Čekaj da, stani tamo, ja ću ovde. Ja ne radim. Polako pašćeš. Hitaš kako muzika. Hoćemo da radimo čučanje. Hoćemo ga raditi. Ali ti ja moram da ti sednem na ramena, ti moraš sa mojom kilažom da uradiš čuče. Ne. Priknut ću. Mislila sam da ću moći da se zakačim da visim ako tu ima 100 kila. Pa ne možeš baje kad imaš 90. Pa... onda ti imaš 200. Mala bombica baje. Kako ću? Jel to radi guza? Da. Peče me, ovo. Peče me guza. Gdje Singer nije c***ava, baj. Razumiješ? Baj. Singer nije c***ava. Cupom puća radi se posao. Može da zamislite kako je bilo na kopu. Žao mi je, nadam se će da ozdrave što pre pa da se družimo za 7 dana.